Marinkovića. Kaže ovako, kakav si ti to čovek da te rođeno dete ne zanima i da nemaš nikakvih emocija prema njemu? Da je pametna Miljana da zauvek ostaneš NN. I ostaće. Ajde čumo Ivana. Pa, takav sam čovjek kakav sam. Ako ljudi tako misle, to je to. Pa, preneću ti da su jako šokirani koliko si hladan kad pričaš o toj temi. A na druge teme si najsrčaniji i najjači. Da, pa ima logike. Pa kako? Pa jednostavno ima logike tako. Ne radi me na taj način ta priča. Milane, daj mi reč, molim te. Kakav sam čovjek, neka ljudi procene i nemam ništa protiv. Ljudi. Važno je da si ti Kakve čuo veze ima danas to s baterijom? Aha. Lepo se čuo u radiju. Ne radi ga ta tema na taj način kao ostale Kaže, ne radi ga ta tema na način na koji ga rade druge teme. Tako je. Miljana, ajde, možeš ti umešati. Dobro, Milane, sada nam je sve jasno. Bilo nam je jasno i ranije. Naravno, kakav je čovjek, to apsolutno svi vide. Naravno da ne pokazuje nikakve emocije. Sam je rekao da nema nikakve emocije prema Željku. Naravno da se ja nekada izrevoltiram, ustanem ovdje i kažem mu svašta iz tog razloga što se tako ponaša kada je ta tema u pitanju. Ali dobro, ima pravo čovjek da ga jednostavno ne zanima dete. Ne zanima ta priča, nije ni prvi ni poslednji koga ne zanima dete. Naravno da će ostati NN. Sa ovim ponašanjem nikada neću upisati njegovo ime. Njega to i ne dotiče mnogo. Niti bi ga dotaklo što su rekao danas Zvezda ni Miki da Željko uđe ovde da bi proradilo nešto u njemu i kada bi video da je isti on, boli ga dupe i za Željka i za celokupnu situaciju, tako da kakav je čovjek on pokazuje ovde. Ne. Da bi ga proradio. Da, to si mi rekao. Nije on razume. Rekao je da bi, da, rekao je dobro da. Zvezdane. Nisi me ti razumela. Ne, ja sam razumeo, on je. Da. Da li želi neko da prokomentariše ovu temu ili ste svi nemi? Sanja, Da je ajmo. pametan niko da ne prokomentariše ovo. Dobro je Miljana je posle Sanje. Vidim mi svi gledate ovako belo. Ja mislim da Ivan ovim što je rekao da ga ne radi na taj način zapravo svakom ko malo hoće da se uključi i da ne bude toliko pristrastan i da ne krivi Ivana za sve, rekao da ove teme koje on komentariše žustro i srčano zapravo njega i ne zanimaju. Da ih doživljava kao reality, kao neko podizanje atmosfere, zakuvavanje i ostalo, a da ova tema da on zapravo doživljava kao životnu i da ne može na taj način da se sprda i da ne bi želeo da nešto što je vrlo ozbiljno, da se vrti po realitiju, da se ispiraju usta. Mislim, u takvoj situaciji kakvo jeste, ali da baš iz tog razloga ne pokazuje emocije, da se ne bi doživljavalo kao neka reality priča, kao nešto što on koristi zarad sticanje novčanih sredstava, popularnosti i ostalo, nego mislim da ga to stvarno zanima i da ga pogađa. I da samim tim tako i u tanji glas ispusti ton kada priča o tome, jer mu nije ni malo svejedno. Okej, Miljana? Pa ja sam i pre neku noć isto to htjela da prokomentarišem. Kako su drugi komentarisali tu celu situaciju, neki senzacionalistički, neki romantizuju. Ivan je dosadan sebi od početka što se tiče cele te priče, dosadan svojim rečima. Vidi se kad priča po izrazu lica i kako se negde stegne iz drveni, vidi se naravno da mu nije sve jedno, ali... Ja ne mogu da verujem što ovi ljudi pričaju, kunem ti se. Ali da to on smatra da to nije, da možda ovo nije mesto... Ajde, Milane, digni nekog pametnog da prokomentariš. Ima pravo. Da, smo mi glupi. Da. Zato što ne, što niste na mojoj strani. Ne, uopšte ne komentariš Nema ovdje strana. Je jedna samo strana dete. Očigledno da ima strana. On to hoće da uradi na svoj način, ne želi da ga niko ovde natera, da on sad nešto izgovara što ne bi bilo dosadno onome što je izgovarao pre nego što je Miljana ušla. Sigurno da on ima neku svoju ideju o tome kako bi on to voleo da rešava i da možda to se ne uklapa, naravno, u sve ove... A što nije rešavao do sada Miljana ako ima svoju ideju? Ja ne mogu da dam odgovore na neka vaša pitanja. Evo i ja skupljam sada polako neke informacije i argumente
argumente njegove, tvoje. Ja sam spremna bila da, kao što sam rekla na radiju, na poligraf da idem da dokažem istinu. Vrlo sam da sve što on priča da je lažno o tome. Vrlo sam obazriva, Miksi, kada ovo komentarišem, naravno ne želim da nešto pogrešim. Nemamo mi ovde ni sve informacije, ali slušamo. Ja evo koliko vidimo Ivana, on je čovjek inteligentan, zna šta radi, nije... Ispalo bi loše, sigurno bi ga napali da on sad krenuo sa tom nekom pričom ovde za crnim stolom, prozivaju ga i što pozdravlja Beki, a ne pozdravlja Malog Željka. On sa Malim Željkom nema odnos, pa će sad da pozdravlja Malog Željka. Tiše! To je bilo isto idiotski totalno. Tako da, takav je, sigurno zna zašto i kako to radi. To ne znači da nema emocije i ja isto mislim, naravno, da kada se budu susreli... A sa Kučićima ima odnos? Kada se budu... Ne, Miljana, nego se radi o tome, nema odnos, ne viđa se sa Željkom i sad kao treba da pozdravlja Malog Željka. To bi bilo glupo. Iskreno. Pozdrav za moju decu. Po mom mišljenju. Sa Kučićima ima odnos. Kako se zove... Šta sam htjela još da kažem? Da, naravno, kad bi se oni videli, sigurno da bi se to razvijalo, ali ne bi ni odmah bilo ni bajka, ni sad to nešto, kad bi, mislim, to je proces. Ok, hvala ti Miljana. Brendone? Dobroveče Miljane, dobroveče, to jest Milane. Mešiš mene njega, zbog nosa. Stalno nešto priča, da. Pa vidite ovako, ja sam bio prisutan u realitiju kada su Miljana i Ivan pravili to dete i ne, nisi bio prisutan, nije bilo u toj sezoni uopšte. Jeste, ja sam bio u toj sezoni. Ne, nije bilo u toj sezoni. On je imao taj stav od početka tog odnosa sa njom i tako se ponašao i to je nju povređivalo i bio sam dok su tvoji roditelji sedeli tamo dok si ti saznala da su u drugom stanju. Sjećam kad je Marija pljunula Ivana. Sećam se da je Siniša doneo rakiju i tako dalje. Pa meni to ne čudim. Ivan je takav mentalni sklop da on ima poziciju egzekutora da izvršava smrtnu kaznu ljudima, on bi to bez problema obavljao. On je takav profil osobe. I nije mi ni malo čudno što se on potpuno ogradio i isključio. Ja nisam kompetentan da pričam o deci jer ja ne planiram da ih imam, možda i bolje. Ali kad već ima to dete, video sam ga i bio je ovde koliko godinu, dve, je isto on, liči na njega i mnogo je lepo dete, bukvalno preslikan on u malom izdanju. I čudno je kako on kao takav profil nema, da kažem, nikakvu ambiciju da ostvari neku bar konekciju sa Miljanom zbog tog deteta i što se ne raduje da u budućnosti bude uključen bar delimično u život tog deteta. Eto, to je moje viđenje. Ok, hvala ti. Mikice? Mislim da je jednostavno za mene nemoguće da on ništa, on sve priča svih ovih, ajde kažem, i pre Miljaninog ulaska i posle, da on sve priča, ali ide kao kiša oko Kragujevac. On konkretno još ništa nije rekao da je bilo kakvu emociju pokazao. Naravno da šta on sad treba da vidi, da li će se svojim sinom da ima odnosi i šta će da se desi, ali stvarno konkretno nije rekao da li on hoće nešto da reši, ali nemoguće da nema baš nikakvu emociju prema tom detetu. Čak kada je ovde pričao o svemu tome i on je zaplakao, koliko sam ja video, kad je spomenuo... Zaplakao je zbog ćerke. Da, zaplakao je zbog ćerke, i mene je rasplakao, moram kažem, imam 3 dece, ali nisam vidio da uopšte bilo kakvu emociju ima prema Željku, što mi je negde to... To gledalci to pita, oni to pitaju, kaže, kakav si to čovek da te rođeno dete ne zanima i da nemaš nikakvih emocija. To je neobjašnjivo i stvarno je tačno da on ovde sve kada priča bilo koju temu, on tako srčano i normalno, nemoguće da on sad kao neće da je, ovde su par komentara kao to ga pogađa pa je to zato. Ja ne mislim da je to tako, mislim da nema nikakvu emociju prema Željku i mislim da, nažalost, da će tako i ostati, da njega to, i kada je pričao o Jeleni, njegova je stvar da ima neki novi život, neki novi početak i da o svemu tome više emotivno priča, a najmanje priča o ovome. Daj pokaži bar nešto, ljudskost i bilo čega prema tome što je negdje i normalno. Eto, to je moje mišljenje. Hvala ti, Miljane. Možeš u svakom trenutku da mi odgovoriš, Ivane. Imaš ja stvarno mislim da ga nešto... Samo mikrofon namesti, Miljane. Evo ga, tu je. Tako. Bravo, ispod nosa. Miljanu ja krivim ovdje što je ona, nije ona strela Ivana na vašeru. I on je jedan dokazani, ajmo reći, loš čovjek. On nije se proslavio ni u prvom braku. On je tu imao
neodgovornost kao roditelj, neodgovornost prema samom sebi, svojim ponašanjem, alkoholizmom, krađom. Znači, čovjek jedan, pa nije bio za primjer. Ajde, neću reći da je bio loš, ali nije bio loš čovjek. Da, javno se pričalo o toj argumentaciji njegovoj. Tu Miljana, to je njena greška i ona sad sve ovo kroz šta prolazi jer je sama kriva. Za očekivati je. Pa, Miksi, ti znaš da sam iz tebe, ali kažu butalu, znaš, niti jebi, niti kući voditi. Vi ste znali ko je Ivan Marinković i s takvim ljudima, evo ovo neka bude priča svim vama mladim devojkama, da sutra vidite, ili ako ja napravim neku grešku, ako vidite čovjeka ili bilo ko od vas koji ima neke navike, a upoznate ga kakav je, sutra ako nekoga prepoznate, jer nema puno profila, oko 15-20 profila ljudi ima, ovo je sve ostalo, posle su to nijanse, bež do takvih ljudi. Znači ti si znala kakav je. On je na ovu temu bio jako rečit. On je večeri kada je Miljana izašla iz kuće sa mnom i sa Mićom u razgovoru ovde na uganoj garnituri. Međutim, on uza svake ove nebitne priče ima jake argumente i njih jako iznosi i bitan je, ima stav. On ovdje nema nijedan argument, njemu i odgovara da ostane to kao nešto ču. Nedorečeno. Ma da ostane vamo tamo. Oni se bave nekim stvarima ko je kome šta rekao, ko je kako bilo. Jednostavno bježe od jedne odgovornosti. Oni pričaju koliko su bili zajedno. Ljudi, djete je rođeno, nema koliko je ko bio zajedno. Odgovornost tvoja je tolika i tolika. Opet, da vam kažem nešto, da on ostane kao ja mislim da bi to porodici Kulić odgovaralo. Jer on je već dječak, on će živjeti kroz život. Njih dvojica ako sutra budu htjeli se sretnu, kada on bude imao 15, 20, 30 godina, ako se sretnu. Pa i ne treba im. Ako nekoga trebate da naterate, da vam bude drug, komšija, prijatelj, kum, a kamoli otac, marš bre u pičku materiju. Da mene moje dete tera, da ja budem njemu tako. A šta će mu sa 15 godina ako nije sada tu i prisutan? Govorim ti, Miksi, ovako, ako on bude htio nekad, eto da ga vidi. Ovo sve ostaje jednog dana, ovo je jako fino što se ovo dešava. Znate kako sretnu se ljudi, pa kaže pričala mu majka, pričale mu tetke. On je danas rekao da se ne priča u realitiju da će ubiti dete, Milane. Da su ljudi napolju pisali peticiju da to je istina, pisali su Milane zbog mog ponašanja u realitiju, to je istina, a nikada u životu nisam izgovorila i za mene je sramota uopšte da polemišam na tu temu da sam ja rekla da će ubiti dete. Ti kao voditelj možda potvrdiš da li je to tačno ili ne. Dobro, mislim. On će vidjeti jednog dana kako se on ponašao prema njemu, kako ga je nazivao, mi smo ga pravili. Ja sam rekao, nije on nadničar, nije on Neymar, kao ja ga pravio. Druže, pri tome, to dete, on nije sa 16 godina stupio u vezu, pa bio neiskusan u seksu, on je već imao djete. Svi mi znamo kako dolazi do začeća djeteta. Tako da nije to kao danak neiskustva mlađanoga Marinković. Ljudi, bre, on je svesno pričao s ovom ženom. Oni su imali svakodnevne seksualne odnose, kao nije on znao što može se desi. Tih je moguće da je ovo što pokušava Sanja da ga malo, moguće da tema nije, ali je bilo, onda je trebalo to na vrijeme rešavati. A ne kao stavili su mene. On čeka svaki moment da oni nešto naprave, gdje bi neko, sad neću zbog ovoga. Sad neću zbog ovoga. Zato što mu odgovara neću. Isto bi tako bilo da hoće, ima milion razloga, ima dosta razloga da bude ljut na njih. Okej, ima ih, ali ima milijardu. I jedan najveći, to je njegovo, da sve to prebrodi, da pređe preko toga i da bude otac tog djeteta, što on očigledno neće. U biti sebe on to neće. I njemu se odgovara, hvata se za svaku tu priču, da bude, zato je on tihu kikiljo. Sad od jedan put se Ivan Marinković promijenio, što kažu kod nas u Bosni, on se nešto ubehutio, sad on kao ne zna, pa eto, njemu teška tema. Da, zaplako je na normalno dete njegovo, koje dete rastu uz njega, normalno ima veću emociju uz njega. Znači, on pevuši dok ja sad pričam, nema problema. Neka pevuši, to opet govori o njemu. Razumiješ? I on ima pravo na to. Ja njemu niti sudim, niti sam ja taj koji će suditi. Ima ko će nama svima suditi. Ali ja mislim da bi trebao, ja se izvinjam opet, ako ja griješim slučajno u ovom momentu, da bi trebao malo drugačije da pristupi tome, jer vrijeme jako brzo prođe i neke stvari se ne mogu vratiti jednog dana. Znaš kako pitaće se staro djete je bila mladost, a njega će pitaće ga staro djete obraz, čast, jer on sami ovim baca ljagu i na Željka i na drugo djete i na svu tu priču. Ljudi, mi pričamo, njemu niko ništa ne traže, on njemu traže finansijski, ne traže mu ništa. Treba da dođe, nego on ne može, on sad kao ne može da pređe sebi preko svega toga. Ja mislim da opet sve to zbog sadašnje veze, gdje on ne može to da prihvati kao, on sad vjerovatno hoće tamo da ispadne veliki, kako hoće da rašisti s njima.
Ne možemo mi rašiti s nekim, s kim smo bili, s njim smo, pogotovo što ima dijete s njom. Tako da, ja mislim da on iz nemoći to sklanja niz kakve velike emocije, jer nije on da je pokazao neke emocije. Sem tada što je normalno, nije on nešto emotivan. Zna on da gazi jako dobro. On je pre neko večer, deo je mali, moj dečko ima 22 godine, pritisnuo njega na jako pipavu temu, da dokaže za njega nešto što se negdje u daljini naslučivalo, bio jako žustar da on njemu dokaže da je gej. Druže, dokaži ti da je Željko tvoj, dokaži ti da si ti tata, dokaži ti da imaš čast i obraza. Nek dokaže bilo te. Nek dokaže bilo te. A gdje će ga dokazat? Imao je priliku do sad. Mali nema 6 mjeseci. Dete ima 4 godine. Šta? Hvala, Urke. Ma gledat će ga. Mogo je dokazati prvi dan. Prvi dan je mogo da dokaže. Prvi dan. A dobro, što njemu može dokazati? Pa napravio ga je u realitiju. Zato što je to reality. A što ovog nije dokazao u bolnici? Što nije došao ga ću posle da ti kažem. Pa dobro, vidite. Ne tebi, nego gledao. Slobodno, ja poštujem. Znači, ako imate želju da dokažete nešto, prvo dokažete ono u biti života kako jeste. A da li je neko, da li je matora, ja, on, to su... Govorim ti o silini, želji, strasti, dakle tebi to toliko i naboj da ti dokažeš. E pa, vidi, ako vi možete da odvojite reality od svoje krvi, od svoga mesa, to onda govori o vama, ne govori o bilo čemu. Ako ja kažem, vidi, pa ja sam zaplakao ovdje za mojom djecom, ja sam otac moje 4 djece i u realitiju, i u hitnoj, i sutra u grobu. Ja sam njihov otac. Ako vi možete da se odvojite, gospodo moja draga, da kad uđete ovdje, niste roditelji, a znate da kažete da ste vlasnici ovoga, onoga, znači vi ostajete vlasnici, a ne ostajete roditelji. Vi ovdje zastupate sebe u realitiju, a ne evo, pa ja bi sad mogao, znači da uzmem, da se izjebem ovdje s neki kaže, pa ja sam u realitiju. Zašto smo onda stavljali ljudima, evo što je imao, on nije bio ženjen u realitiju. Ne, ja sam roditelj i u realitiju, i u hitnoj, i sin, i brat, i kum, i prijatelj, i to mora crta. Kao to je reality priča. Reality je život. Nije reality, ne znam, otišao sam na Fajkovu baru na kupanje. Tako da, ja mislim da on ima itekako razloga da se izvini, pokaje i da krene, a to je njegovo mišljenje da li hoće ili neće. Meni je malo i glupo da se javlja non stop na ovu temu, stvarno ću, ja njega ovako ne podnosim, ali u ovoj priči stvarno mu ne govorim što se tiče toga. Evo, sad ću zbog tebe sve ti mi samo kažeš šta treba da uradim. Voleo bi, šta kažeš? Kažem, evo, ako ti je bitno, ti mi napišeš šta treba da uradim. Ne, ti, druže, vidi. Ironija ovdje nema mjesta, druže moj. Ironija, ti pričaš iz ironije. Da. Znači, što danas nisi odgovorio u radiju? Čim ti se nešto spomene, hvataš se kvake. Hvataš se kvake. Ma Neco, vidi. Da li je neko njemu hteo? Pa ajmo ti zabrani kad hoćeš što kažu ovdje. Ivanu neko nešto da zabrani. Ne može je dobro, Miljana, ali nije ista tema kad komentariš Marka i nije ista tema kad priča o svom detetu. Da, treba 100 puta žustrije. Treba. Dete nije reality, Miljane. Dete nije reality. Nemojte da pričati to. Evo, ja se slažem sa tobom. Evo, ja se slažem sa tobom. Vidi, da dođe da ga napije nogu. Pokazuje da nije... Ne, niko to ne priča. Sram vas bilo, ajde sad. Ne, ti pričaš o deci. Pa naravno da ću da pričam. Hvala Bogu pa sam odrastao. Ti počinješ u Ivanu priču, on je loš otac. Ne. I što onda više drugo pričaš? Čekaj da kažem, da, on je pokazao ne znam... Sve ostalo ti pada u vodu što želiš da kažeš za njega. On je pokazao neodgovarnost prema detetu i pokazao isto da se nije postavio kao dobar otac. Marko, seksualnost reality, je njegov život reality. Dečko treba sulisti karijera, sulisti priča, zato što je zableo sa Brendonom. I to sad, ajmo ga ubiti. Znači, ubi ovoga da je... Idemo na reklame, vratit ćemo se brzo.